Postoji nekad subotom bogosluženja kad jedva čekate propoved da čujete nešto snažno i ohrabrujuće. Ali danas je bogosluženje drugačije. Toliko toga snažnog i ohrabrujućeg smo čuli do propovedi, a sada je 12:30, da osjećam neodoljivu želju da nestanem odavde i ne pričam više ništa. Jer zaista nekad je nezgodno to što kad dođe vreme za propoved već je poodmaklo i osoba koja stoji na ovom mestu osjeća se pomalo neprijatno jer želi nešto ozbiljno da kaže, a zato mu treba neko vreme i u riziku je da to skrati i da to ne izgleda više tako ozbiljno, da bi se smilovao na one koji još uvijek pažljivo slušaju. Naravno, onima koji nas slušaju preko interneta sve je mnogo drugačije, ali u svakom slučaju se nadam da će vreme koje je pred nama opravdati vaše poverenje i vašu pažnju. Govorit ću vam kao neko ko nije završio teologiju, kao neko ko želi da iznese mali delić svog iskustva čoveka koji proučava već 4. veka Bibliju dan za danom, pravilo po pravilo, zapovest po zapovest, ovde malo, onde malo, i koji je to naučio od drugih koji su to pre njega znali, ko uživa u tome, jer mogu da kažem da je jedno od najvećih zadovoljstava, ali iskreno, bez licemerstva u mom životu, jeste proučavanje Biblije i ono što sam u njoj mogla da saznam. Vrlo često smo mi ogorčeni jedni na druge zbog onog što još uvek ne znamo iz ove knjige, ali zaboravljamo koliko je dragoceno i bogato ono što već znamo i koliko jedna jedina rečenica iz ove knjige, o kojoj su čitave knjige napisane, može da promeni ceo život i usreći čoveka. Bila sam još student kada sam se često vikendom šetala od jednog do drugog rođaka koloniziranog u 8. ofenzivi, da kao student izbeglica malo kod njih provedem vreme i imam dom, pošto mi je daleko bio, mnogo stotina kilometara. I dok sam čekala često presedanje na stanici u Inđiji, volila sam da čitam Bibliju i primetila sam postepeno kako postoje neka paralelna mesta, kako se neki tekstovi ponavljaju iz knjige u knjigu i neke reči se često javljaju. Ja nisam znala šta je konkordans, nisam ga pogotovo ni imala, ali sam počela na rubovima svoje Biblije da pišem paralelna mesta i da pravim neku vrstu svog ličnog konkordansa. Posle sam imala tu prednost da sa raznim propovednicima i iskusnim vernicima proučavam zaista kako se Biblija proučava, šta su to paralelna mesta, šta je to tipologija, kako da prepoznamo tipove, kako se koristi konkordans, koja je razlika između, različitih vrsta simbola i tako dalje. Šta je to tip, šta je antitip, koja je razlika između onog što u Starom Zavetu piše, šta u Novom, šta je poetski tekst, šta je proročki tekst i mnogo šta drugog. Prosto, polako se to slagalo jer potrebno je vreme da čovek uči i da to ostane u njemu. Tako da sam prosto s vremenom bila zaista oduševljena kada sam otkrila da u ovoj knjizi postoje ne reči nagomilane kao neka vrsta zakonika koji mora da se izvršava, nego da je ono jedno gusto zbijeno tkanje u kojome su sve niti isprepletene i povezane. I da nešto što je tako napisano nije mogao da osmisli i predvidi ni jedan čovek. Pogotovo s obzirom na činjenicu da je 15 vekova pisana ova knjiga. Htela bih da vas oduševim sa par primjera na početku. Koje 3 osobe je Hristos vaskrsao pre svog raspeća? Možemo da razmišljamo u sebi ili naglas. 3 osobe. Lazara, Jairovu ćerku i mladića koji je bio iz Naina, koga su nosili na sahranu. Ono što može da se primeti jeste da je Jairova ćerka bila devojčica, dakle još dete, da je mladić iz Naina bio mladić, a Lazar odrastao čovek. Već kad posmatramo profil te 3 ličnosti, vidimo da postoji izvesna gradacija. Ono što je takođe zanimljivo jeste da je Jairova ćerka tek bila umrla, je li tako? Mladić iz Naina nosili su ga na sahranu, a Lazar, on je već 4 dana ležao u grobu i, kako kaže njegova sestra, počeo da smrdi. Zašto su biblijski pisci nesvesno, naravno, iznosili činjenice o tome i koju priču sve zajedno ove 3 činjenice mogu da ispričaju? O tome da je Hristos pobednik nad smrću i da bez obzira koliko dugo ležimo u grobu, on tu smrt pobeđuje. Da to, bez obzira da li smo dete ili odrasla osoba, koja god da smo vrsta ljudi, u kojoj god situaciji da smo nastradali i izgubili život, on i dalje pobeđuje grob. Vrlo zanimljivo. Takođe, mi znamo da je Hristos u Mateju 18 rekao Petru, koji ga je pitao koliko puta da oprosti, rekao mu je ne 7, nego 7 puta 70. Nije li tako? Međutim, postoji 7 puta 70 i u Starom Zavetu.
A gde to? 7 puta 70. 70 sedmica. U Danilu 9. Kakve veze imaju 70 sedmica, dakle opet 7 puta 70, sa 7 puta 70 u Novom Zavetu? I jedno i drugo govori o beskonačnom opraštanju. Bog je dao Izraelu 70 sedmica jer im je oprostio i dao im novu priliku da obnove ono što je bilo uništeno. Tako isto i praštanje u Novom Zavetu i uopšte ima ulogu da obnovi ono što je uništeno i srušeno. Jer svaki greh koji činimo jedan drugom uništava neizostavno u nama. Postoji mnogo drugih pitanja na koje možemo naći odgovor, mnogo malih detalja i reči koje kada povežemo daju nam mnoge poruke ohrabrujuće i pokazuju da jedan um jedinstveni stoji iza svega. Naprimjer, možemo se pitati nije li svetinja najsloženije biblijsko proročanstvo od svih? Kako sa sigurnošću možemo da tumačimo posljednje događaje? Kako znamo da je učenje o velikoj borbi zaista biblijsko, da nije namešteno? Da li i brojevi i imena imaju neku proročku poruku? Proučavanje je neizmerna privilegija svakog od nas. I upravo se u činjenici da možemo da proučavamo pokazuje jedan od aspekata sveštenstva svih vernika. Jer ta naša ravnopravnost se vidi u tome što nam je svima Biblija nadomak ruke i što nam je u Bibliji obećano da svako ko čita i ko želi da razume, može da dobije duha da razume. Da će mu biti rečeno. I to nam kaže u 1. Korinćanima u 2. poglavlju Pavle, da duh zna šta su dubine Božje i da onima koji tragaju za istinom otkriva te dubine. Zaista je to neizmerna prednost koja hrabri, oduševljava. Prošli put sam čitala citat koji sad neću ponavljati, koji govori o tome u 5. tomu Svedočanstava, 707. strana, da vrlo često nismo svesni koliko ne poznajemo Bibliju, oslanjamo se na ono što već znamo i zadovoljni smo time, i tek onda u nekim situacijama kada nam ljudi postave pravo pitanje, mi vidimo da smo šuplji. Najbolji način proučavanja Biblije jeste kroz postavljanje pitanja. Tako je u mojim hrišćanskim počecima bila praksa u crkvi, da su prijatelji i ljudi koji su proučavali, osobi koja vodi proučavanje postavljali pitanja. Pravo pitanje dragocenije, neko skoro reče, od dobrog odgovora. Zašto? Zato što je pitanje stimulativno i za ono ko pita i za ono ko treba da odgovori. Kroz pitanja mi učimo. U mom poslu najbolje naučim kad me studenti pitaju i ja shvatim nešto novo. Nema kraja učenju. Pitanja su najbolji način da se stimuliše razmišljanje. I zato pozivam da i vi u vašim molitvenim grupama i u subotnjoj školi postavljate pitanja jer su dragocena svima. Naravno, pitanja otkrivaju naše neznanje, ali nas i pozivaju da naučimo i da mnogo toga novog shvatimo. Kada proučavamo Bibliju, u odnosu na ono što nam je Igor govorio o potrebama ljudi oko nas, o potrebi da se dela, onda moramo da shvatimo koliko je važna uravnoteženost. Jer ne možemo provesti život samo čitajući Bibliju od jutra do mraka, oduševljavajući se njome. Neki ljudi, nažalost, imaju senzacionalistički pristup Bibliji, kao da čitaju krimi roman ili gledaju neku seriju da na kraju treba da se otkrije ko je ubica. Ali cilj čitanja Biblije nije senzacionalistički, nije ni taj da ja budem pametniji od drugih, da se hvalim time. Već je uvek cilj proučavanja Biblije upoznavanje Boga, samog sebe i traženja spasenja. Isto tako, kao što pomenuh, ne možemo ceo dan da se bavimo time. Potrebno je i delati i misliti. Potrebno je i posvetiti jedan deo dana duhovnoj ishrani, ali isto tako i stvaranju blagoslova za druge ljude. Čuvena ona formula radi, moli se i straži, odnosno straži, moli se i radi, trebala bi da bude pojednostavljeni prosto recept kako proživjeti svaki svoj dan. Po toj čuvenoj formulaciji koja potiče još iz srednjeg veka, ora et labora, dakle, postoji vreme za molitvu i vreme za rad. I vrlo je važno da kada kažem proučavanje, kao neko koji strašno voli da proučava, da moramo biti svesni da treba biti uravnotežen u tome. I u vremenskom smislu i u nekom duhovnom, s obzirom na ciljeve proučavanja. Jer vrlo dobro znamo da znanje nadima, a ljubav popravlja. To ne znači da ja sad kažem budimo neznalice u ime ljubavi, jer ja sama ne sledim taj primjer. Već budimo znalci u ime ljubavi. Znanje koje popravlja je znanje ljubavi radi. Ako učimo, to treba da bude za službu. Ako želimo nešto da znamo, to treba da bude blagosloveno upotrebom tog što znamo. Zajednica crkvena se sastoji u tome da ono što nauči jedna osoba treba da deli sa drugima. Dakle, nije cilj da svako od nas bude enciklopedija
jer je to i nemoguće. Već je cilj da crkva kao celina ne bude nedostatna ni u jednom daru, kaže Pavle. Dakle, da osobe koje imaju dar proučavanja, a uvek je takvih više, i to mnogo, hvala Bogu, mogu sa ostalom braćom i sestrama da razmene ono što su naučili i da preispitaju da li je to uopšte tačno. Jer svi mi možemo da pogrešimo i to vrlo lako. Postoji jedna izreka koja kaže da pobožan čovek vidi dalje na kolenima nego gordi mudrac na vrhovima prstiju. Međutim, iskustvo Danila ili Pavla nam kaže da ako je taj što kleči i mudrac, onda on vidi još dalje od drugih ljudi koji takođe kleče i mole se pored njega. Dakle, poželjno je da budemo i pobožni i mudri, da znamo i da volimo. Ne samo jedno ili samo drugo. Veoma često nas satiru u neke ćoškove krajnosti, ali to ne treba dozvoliti. Potrebno je da napredujemo u darovima svih vrsta. Ljubav popravlja, ali ljubav je takođe potrebno znanje. Roditelji to najbolje znaju. Mi volimo svoju decu, ali potrebno nam je i da znamo kako da ih volimo. Tako je i u odnosima u crkvi. Potrebno je i znati i voleti. I možda se upravo znanjem i uči kako se voli. Čini mi se da je to zaista tačno. Isto tako treba da imamo na umu, ako volimo da govorimo o evanđelju, da naša lenjost i aljkavost često propovedaju glasnije od naših reči i da je zato uz proučavanje i znanje Biblije potreban normalan um, uravnotežen, vredan rad i odgovornost. Mi vrlo često od 4. zapovesti najviše volimo da citiramo zadnji deo, a 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Ali prvi deo te iste centralne zapovesti kaže: 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje. Za zdravo proučavanje je potrebno poštovati prvi deo 4. kao i drugi deo 4. zapovesti. 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje. Ne bi trebalo da budemo kao ptice nebeske u nekom pogrdnom smislu. Kada sam bila dete, bila jedna serija, zvala se Ptice nebeske, o lutalicama koje gledaju da iskoriste sve moguće ljude prevarom, da ne bi morali da rade, jer oni su pročitali u Bibliji gde piše da Bog brine o pticama nebeskim, pa niti se trude, niti rade, jel tako? A Bog ih ipak hrani. Ali ljudi nisu ptice. Ljudima je dano da budu tvorci i kreatori kao i njihov Gospod. I zato, pored teološkog filozofiranja, potrebno je i raditi rukama. Jer ko ne radi, ne treba ni da jede. Ukoliko raditi može. Hajde da krenemo na neka jednostavna pravila i načela proučavanja. Ono što Bibliju otvara svakom oku jeste iskrenost, ljubav prema Bogu i strpljenje. Sve ove osobine su potrebne kada čitamo. Ništa nema na brzinu što vredi. Ništa u životu što je vredno ne može biti brzo. Sama Biblija sadrži ključeve svog tumačenja. To je ono osnovno i važno pravilo, koje mi stalno ponavljamo ljudima. Biblija tumači samu sebe. Ali da li imamo to iskustvo kao svoje? Da li smo to sami spoznali? Zanimljivo je da reč tekst, a Biblija je jedan tekst, na latinskom znači tkanje, proizvod tkanja, ono što je otkano. I reč tkivo to isto znači, samo u slovenskim jezicima. Tekstus je tkanje. Biblija je kao jedno gusto, zaista gusto tkanje sačinjeno od neizmjerno mnogo niti. Ako ste nekad gledali kako se tka, onda ste vidjeli da ona tkalja povremeno mora da zateže tkanje kako ne bi bilo rupa, da bi bilo gušće, posebno ako radite tepihe. Tako je biblijsko tkanje zaista gusto zbijeno. I ono što je jedna rečenica u Bibliji može da bude ceo roman i cela debela knjiga i studija i jeste često kod pisaca i kod mudraca. Svaka reč je dragocena. Mogli bismo da je uporedimo sa žakar pleterom, ako znate kako izgledaju žakar džemperi. Ili ako okrenete tepih pa vidite osnovu i potku, kako zaista izgleda ta osnova. Često na površini ne vidimo to tkanje, zbog šara. Ali kad pogledamo osnovu, onda vidimo mnogobrojne šeme i obrazce koji se kriju u Bibliji. I u stvari kad proučavamo biblijske zakone, mi trebamo za obrazcima, za kalupima, za matricama, za šemama, koje nam pokazuju mnogo toga o Bogu i o njegovom planu spasenja. Kada kažem da je svaka reč dragocena, mogu da dam primjer rodoslova. Vrlo često ljudi ne čitaju rodoslove jer su im dosadni. Ali skoro smo i slušali s ovog mesta propoved o rodoslovu o 4 žene koje se pomenju u Hristovom rodoslovu. Inače, broj 4 je broj zemlje, broj globalnog. Ako stignem, reći ću neku reč o tome. Naprimjer, ako izbacimo tekst ovaj se rod izgoni samo postom i molitvom iz Biblije, kao što imamo u nekim prevodima, onda više nemamo Marka 9.29, Mateja 17.29 i nemamo recept kako se demonski rod izgoni.
Ako, na primjer, izbacimo idi i ne greši više i ostavimo samo idi, onda će grešnik kome je Hristos oprostio otići, ali neće imati nameru da ne greši više. Svaka reč je važna i ne treba da ih propustimo. Zanimljivo je šta je o značaju svake reči u Bibliji i o malim delovima Biblije rekao Fenton Hort, koji je i sam bio urednik, jedan od 2 urednika revidirane verzije Biblije u 19. veku na engleskom. Fenton Hort ovako piše 7.7.1870. o svojim sopstvenim promenama u odnosu na King Jamesa. Gotovo je nemoguće proceniti vrednost promena koje su naizgled beznačajne ukoliko ih čitamo jednu po jednu. Kad se uzmu zajedno, često imaju značajan uticaj koji bi retko ko primetio u prvom trenutku. Razlika između neke Rafaelove slike i njene blede kopije sastoji se od mnoštva beznačajnih razlika. Dakle, ono što čini celinu i moć tog teksta, te strukture Biblije, su beznačajne, naizgled beznačajni delovi, reči, izrazi, čak nekad i članovi u engleskom jeziku, ali nemam vremena da govorim o tome. Šta može da se desi ako promenite the sa ispred judgment? Dakle, male stvari mnogo znače i zato je potrebno da imamo poštovanja prema rečima u Bibliji, da ne smatramo da su one tu slučajno, jer vrlo često otkrivamo da se autentičnost nekog učenja upravo podupire kroz određene reči i to što ih više ima, to bolje. Postavlja se sad pitanje da li mi zaista u našoj praksi, kao ljudi, kao vernici, poštujemo pravilo sola i tota scriptura. Dakle, da li zaista verujemo samo pismo i čitavo pismo? Ili jedno ili drugo, ili ni jedno ni drugo. Kažemo kao protestanti, a ovo je godina važnog, jer tako, jubileja protestantizma, da nam je Biblija autoritet. Šta to znači u praksi? Zašto nam je Biblija autoritet? Da li nam je Biblija autoritet zato što smo zaista kao ljudi u njoj pronašli da Bog kroz nju govori i da ona govori istinu o čoveku i da daje reči života, kao što je rekao Petar Hristu, ili zato što je neki verski vođa naše crkve tako rekao, ili zato što sam ja već ovde pa hoću da verujem da ako ova crkva kaže da je Biblija naš autoritet, da verujem i ja. Ako se desi da ja verujem da je Biblija zaista autoritet za mene, ne zato što je Biblija takva i što ja poznajem kao tekst, nego zato što je neki drugi autoritet to rekao, onda tragično, ja pravim isto onu grešku protiv koje se Luter pobunio. A Luter se pobunio protiv toga da bilo koji tekst bude merodavan zbog ljudskog autoriteta ili crkvenog autoriteta, već da on sam kao tekst, kao izvor znanja, kao Božja reč ima autoritet. A autoritet Biblije u protestantskoj istoriji je ogroman. Nisu slučajno jezuiti često nazivali Bibliju papirni papa protestanata. Kako su oni govorili? Papirni papa protestanata, lako se pamti, jel tako? Zašto? Zato što je ona imala autoritet za naše verovanje, a ne neki čovek, bez obzira što je bio investiran od crkve ili biskupske konferencije. Dakle, moramo se čuvati da ne napravimo istu grešku protiv koje se Luter borio i da u stvari, imajući ovu knjigu u ruci, ona i ne bude nikakav autoritet za nas. Već neko drugi ko nam kaže čita je ili neko drugi ko nam je tumači. Jer velika je razlika između čitanja pouke i čitanja Biblije. Mislim da ćete se složiti sa mnom. Naravno, viđali ste sigurno majki koje prvo sažvaću bebama pa im daju usta, jel tako? A to nije baš tako higijenski lepo da se gleda, ali majke se kunu u te metode neke. I tako su mnogi među nama hranjeni. Međutim, mnogo je bolje kad ta hrana ide direktno u usta bebe iz mnogih razloga. Prema tome, ako vernici ne poznaju Bibliju, o tome sam samo nešto rekla prošli put, to direktno ruši 2 protestantska principa. 2. Prvi je sola scriptura, a drugi je sveštenstvo svih vernika. Kako to? Pa ako 5 nas poznaje biblijski tekst, bar da zna gde je šta i gde šta piše, da ne idemo dalje u neke velike finese, a ostali ne znaju, kome će se onda ti koji ne znaju obraćati za mišljenje? Pa ovih 5. Jer oni ne znaju. Dakle, ako vi ne znate u šta verujete, onda vi nužno rušite princip jednakosti među nama, jer neki od nas postaju autoriteti za nešto. E sad, nije problem ako je neko među nama autoritet za francuski jezik, drugi za, ne znam, geologiju, treći za biologiju i tako dalje, pošto ništa od toga ne spasava, je li tako? Ali ako smo autoriteti za stvari koje su važne za spasenje, a grešimo jer smo ljudi, a svi nam veruju, onda ne valja ni za nas ni za njih.
Prema tome, upravo se jedinstvo crkve sastoji u tome i ravnopravnost vernika i naše sveštenstvo, da svako može pomoći i sačuvati ga od zablude. Uzmimo, na primjer, molitvenu grupu. To je sad iskustvo moje molitvene grupe. Ako ja, na primjer, nešto tvrdim oduševljeno, zaletim se u nekom zaključku, i u jednom trenutku neki brat ili sestra mi kaže, čekaj malo, pa nije to baš tako. I koriguje me, pred svima. Šta smo postigli? Ne to da je moj ugled i veličina pala u očima moje braće i sestara, već da sam ja sačuvana od zablude i svi koji su ovde. Dakle, kada Pavle govori o crkvi u Efesima poslanici, on stalno ističe to da smo mi jedni drugima udi, da mi jedni drugima pomažemo, a to vredi i kad je u pitanju proučavanje. Dakle, ono što ja proučim i delim sa vama, vi možete da korigujete, da me ispravite, isto tako da ja ispravljam nekog drugog i da mi svi zajedno rastemo u saznanju istine. To treba da bude napredovanje u znanju i u posvećenju. I tako u svim stvarima. Dakle, potrebno je da imamo odgovornost prema Bibliji svi, a ne samo oni koji su zato završili školu, jer mi time otežavamo i njima i nama. I to je vrlo značajno. Dakle, to napredovanje ne znači da svi budemo doktori teologije, već da je poznajemo. Kao što sam prošli put rekla, kao što su nekad ovde znali ljudi i bez osnovne škole. Ali znali su da čitaju. Između ostalog, eto znači da već vreme postaje rizično, između ostalog primetite koliko je značajna opšta pismenost, koliko je važno da svak zna da čita, za početak, koliko je, dakle, pismenost bitna za proučavanje Biblije. To je očigledno vidljivo. Ispričat ću vam samo dve istinite anegdote koje govore o tome šta se dešava kad mi izgubimo tu odgovornost biblijsku jedni prema drugima. Na jednom forumu jedne velike crkve moderator korespondira sa ljudima koji se javljaju. I jedan kaže, crkva tamo neka protestantska, ta i ta, uči ovo i ovo. Šta vi kažete, da li je to i kako je? Šta je tačno? Onda ovaj teolog, moderator, mu objašnjava kako njihova crkva uči, objašnjava zašto, kako, autoriteti, sveti oci i tako po redu. Ovaj čovjek mu samo kaže, nemoj da mi objašnjavaš, samo mi reci u šta da verujem. I to je kraj. Nemoj da mi objašnjavaš, samo mi reci u šta da verujem. Pa čak je rekao, u šta mi verujemo. Dakle, ne treba meni razumno objašnjenje, meni treba kredo. Da ja znam u šta da verujem, pošto sam deo ove zajednice. Imamo i drugi slučaj, druge velike zajednice, isto forum, i kaže se ovako. Kako mi da znamo da je naša crkva prava? Pita čovjek na forumu. A moderator odgovara, da nije prava, ne bi se ti u njoj rodio. Dakle, ja nemam vremena da vam kažem da mnogi od nas razmišljaju vrlo slično. Samo ne primećuju. Isto tako pitaju, ne traže objašnjenje, nego samo kažu, reci mi u šta verujemo. Isto tako kažu, pošto sam ja ovde, tata, mama, dede, babe, pradede i ostali, kako da ne bude ovo prava crkva? Tako nikad nećemo doći do istine. Zapravo ćemo je sakriti samima sebi. Naravno, postoji druga krajnost i ja neću preskočiti da je pomenem. Jedna je krajnost kad mi slušamo vođe, autoritete, organizaciju i padamo pred njima zbog svog sopstvenog neznanja. Ali postoji druga krajnost, duhovne oholosti. Ja znam, ja sam pročitao, ja umem da proučavam i nema ko šta da mi govori. Dakle, nepoučljivosti. To je druga opasna krajnost koja uvek loše završi. Ako ništa drugo završi zato loše, što ja ne mogu da naučim ništa novo od drugih. Ona može da se desi i verniku koji je jedva pismen i onom sa doktoratom iz bilo čega. Nepoučljivost. Ni jedno ni drugo nije istina, niti je zdravo. Dakle, mora da postoji mogućnost korigovanja kod zajednice i kod pojedinca. Mora da postoji mogućnost komunikacije i da ja mogu tebi da kažem da možda nisi u pravu i da ti to kažeš meni i da cela zajednica od toga ima blagoslova. U protivnom, mi ćemo se učauriti i onda će morati da bude neki pokret i ko zna kakve devijacije, zato što su stvari već postale ustajale. I tako se stalno dešavala reformacija. Inače, znate li šta znači reč jeres? Hairesis. U grčkom znači lični stav, lična odluka. Vrlo zanimljivo. To sam proveravala po raznim rečnicima. Dakle, hairesis je kada zajednica ima jedan stav, a ja imam drugi stav. Da li to automatski znači da ja grešim? Da li to automatski znači da sam ja u pravu? Automatski ni jedno ni drugo. Ali je vrlo opasno ako zajednica a priorno smatra da neko ko istraje u nekom mišljenju je jeretik.
Još je opasnije ako zbog toga, naravno kao što je bivalo u prošlosti, ostane bez glave. Ali u svakom slučaju preispitivanje je krajnje neophodno i za jedne i za druge. Ako dakle i zajednica može da pogreši i pojedinac, kako da se sačuvamo od grešaka? To je ono o čemu u stvari želim da kažem nešto. Potrebno nam je objektivno merilo. Pošto svi mi nešto znamo i nešto prorokujemo, potrebno nam je nešto što je više od nas i više od nečega. Biblija bi trebalo da bude to merilo, objektivno merilo. A kako će ona biti merilo ako nam postmoderna kritika kaže da tumačenje knjiga zavisi od čitaoca, a ne od same knjige? Da knjiga ne sadrži objektivnu poruku i da svako može da je tumači kako hoće. Sad malo karikiram taj princip, ali nažalost suština je u tome. Potrebno je dakle da postoje objektivna merila i u Bibliji kako možete da testirate da je nešto tačno. Ja bih želela u narednih, ako mi dozvolite još 10, maksimalno 15 minuta, ali nećete se dosađivati, obećavam, da vam ukažem na načela i na zakone. Samo ću pomenuti po kratki primjer. Ostalo ostavljam vašoj mašti i želji da proučavate dalje. Moj materijal takođe dostupan je svakom ko želi i sa zadovoljstvom ću ga podeliti. Samo nekoliko, dakle, obrazaca i osnovnih principa koje ću ukratko pomenuti. Prvo i osnovno jeste da je u Bibliji nauka o spasenju vrlo lako razumljiva. Neki hoće da kažu suprotno, ali nije tačno. Naprimjer, propoved na gori. Naprimjer, Oče naš. Vrlo se lako može razumeti. Čovek koji voli Boga i koji ga ne voli, može da razume šta Bog tu govori. Čak, recimo, imate dokaz jedan, kada je Hristos govorio parabole pred sveštenicima i farisejima, pred, dakle, ljudima od uticaja. Iako su te parabole imale preneseno značenje, one nisu direktno često jasne, oni su razumeli tačno šta je o njima rekao. Recimo ona o vinogradu. Vrlo je lepo shvatio o čemu se radi. Međutim, postoji jedan deo poruka Biblije koje nisu direktno shvatljive, koje su zapečaćene u simbolima i to direktno imamo u Otkrivenju i Danilu zabeleženo. Postavlja se pitanje zašto bismo to znali, da li nam to treba ili ne. Malo pre smo u pouci govorili o tome. Postoji jedan deo istina o Bogu koji mi nikad na zemlji nećemo saznati. Neke stvari nam nisu otkrivene. Neke jesu. Isto je tako pogubno za čoveka da traži da sazna ono što mu nije dano, kao i da ne želi da zna ono što mu jeste dano. Jedno i drugo nije Božja volja. Otkrivenje nije sakrivenje, to moramo da naglasimo. Bog je želeo da se ono otkrije, ali sve ima svoje vreme i vrlo je važno da kažemo da razumevanje Biblije nije samo za adepte, za posebno naučene ljude, nego za svakog čoveka, kao što stoji na početku Otkrivenja, koje sad neću čitati. Takođe je važno ono što je Amos rekao u 3.7, da Gospod ne čini ništa ne otkrivši tajne slugama svojim prorocima. Sve što je prorečeno bit će jednom i objašnjeno. Bog ne daje proročanstva da stoje tamo i da hvataju prašinu, nego da možemo da ih razumemo. Međutim, sledeće načelo kaže da je poučljivost čoveka vrlo važno za razumevanje. Čisto srce koje traži istinu je osnova za razumevanje Biblije. Bez toga biće zaključano i nejasno. Bez toga vrlo lako će nam se desiti da krivo shvatamo i proročanstva. Znate za onu čuvenu reklamu za prašak, gde glumica u jednom trenutku gata iz sosa od kafe svojoj komšinici i kaže vidim ti slovo T, nešto si tela. Vrlo često ljudi tako tumače i Bibliju. Naprimer, u interesu svoje nacije, u interesu svoje crkve, nameštaju rezultate. To nije objektivno razumevanje. Jer biblijski tekst nema za cilj da kaže koliko će neko imati dece ili kuća ili para, već spasenje čoveka. I zato kada je i u Starom Zavetu Izrael tumačio proročanstvo o Mesiji kao o pobedniku koji će njih učiniti nacijom nad nacijama, to je bilo sebično, ljudsko i telesno i koristoljubivo tumačenje. Ali Biblija ne govori o spasenju jedne nacije, jednog čoveka, o carstvu zemaljskom. Zato mnogi tumače i Danila pogrešno i ne shvataju identitet Antihrista. Već je cilj Biblije spasenje svih ljudi. Jer Bog hoće, 1. Timotiju 2.4, da se svi spasu. Da se svi spasu, a ne neki narod i neki ljudi. Sledeći princip jeste da biblijska tumačenja proističu iz Božjeg karaktera. Ono što Biblija znači, njene poruke moraju biti u skladu s Božjim karakterom. A kakav je to karakter? On istovremeno ljubav i pravda.
Ono što je naumio da učini sa tobom, sa mnom i sa ovim svetom, mora biti u skladu s njegovim karakterom, a ne u skladu sa karakterom onog drugog. Jer kad ljudi govore o hiljadugodišnjici na zemlji, u uslovima greha, sa ovakvim ljudima kakvi jesu, sa ovakvim državama kakve jesu, to pokazuje da ne razumeju zašto u Danilu 2 je onaj kamen udario sa strane i srušio ceo kip. Kamen se nije nadogradio na kip, niti podvočio kip da stoji, a kip u drugoj glavi Danila simboliše sva ljudska carstva kroz sva vremena. To pokazuje u suštini da Bog hoće da stvori nešto novo, novo nebo i novu zemlju. Također moramo da imamo na umu uvek kada tumačimo Bibliju, i to je jako važno, posebno za proročanstva, razliku između originala i falsifikata. Vrlo često u Bibliji, posebno u Otkrivenju, primećujemo da neprijatelj kopira Boga na razne načine. Uvek imate nešto duplo i neku vrstu falsifikovanja. Dve žene, je li tako? 12 i 17 Otkrivenja. Jagnje, aždaja. Jagnje govori kao jagnje ono koje je zaklato, ali ima rogove kao aždaja. Zatim tu su dva lava, jedan riče da proždere, a drugi je lav Judin. Zatim imamo lažno i pravo vaskrsenje u Otkrivenju, znamo i to, je li tako? Zver koja beše nije i opet će doći. Pravo i lažno trojstvo, jer kao što postoji lažno, postoji pravo. Niko ne bi imitirao Nike, Gucci i ne znam koju firmu da ona nema neku vrednost i da ne postoji. Ne možete falsifikovati nepostojeću marku. Niko još nije toliko inventivan. Sledeći princip jeste da Hristov krst predstavlja temelj svakog tumačenja. Zašto? Zato što sva proročanstva i sva biblijska nauka moraju imati u centru Hristov krst i Hristovo delo spasenja. Nema vaskrsenja bez umiranja. Prvo mora da umre zlo da bi došlo do vaskrsenja. Prvo mora stari čovjek da umre da bi bio sledeći. Dakle, zrno ako ne umre, jedno ostane, ako li umre, mnogo roda rodi. To je princip za nas i za naš život. I zadnje načelo, koje je važno, jeste da u Božjoj reči ništa nije slučajno i ništa nije nevažno. Šta više, neki tekstovi, neke reči i poruke imaju više značenja i više, da kažem, uticaja, više rezultata. Samo jedan je čuveni primjer, ono što stoji u 1. Korinćanima 10:11. Kada Pavle analizira neke slučajeve iz istorije Izraelja, on kaže da se sve to dogodilo njima za ukor, a nama za opomenu, da bismo shvatili o čemu se radi. Dakle, istovremeno Bog je radio sa njima, ali je dugoročno, pošto je zabeleženo u Bibliji šta im se desilo, dao savjet i opomenu i narodnim generacijama. I zanimljivo je recimo ona poruka iz ono što se desilo sa Avramom i Isakom na brdu Moriji, dakle Postanje 22, da se tamo, Pavle kaže da je to parabole, da je to poučna priča, dakle koja ima neku drugu poruku. Daću vam samo jedan fantastičan primjer koji sam skoro čula. Galion, ime Galion. Sećate se gde se pominje taj Galion? Toliko imena u Bibliji, je li tako? Galion je bio rimski namesnik koji se pominje u delima apostolskim, u onom delu kada je Pavle u Korintu, dakle buna u Korintu i tako dalje, mislim to 18. poglavlje dela, i taj Galion pomaže da se sredi situacija, da zaštiti Pavla i da ga zaštiti od nezadovoljnih saplemenika, da tako kažem. Zašto je Galion značajan? Čitala sam knjigu čoveka koji nije baš neki vernik i koji kaže da je Galionovo ime praktično jedino definitivno dokumentovano ime u arheologiji, da je taj čovek postojao, da je on definitivno vladao u to i to vreme i on je bio brat čuvenog Seneke. To nisam ni znala dok nisam pročitala. Dakle, Galion je bio Senekin brat, mislim da je bio stariji Senekin brat. Dakle, vrlo je značajno. Zašto? Zato što mi onda imamo jednu reč, jedno ime koje može da pokaže da ova knjiga nije izmišljotina, da je ona autentična i pomaže kod hronologije Biblije. Čisto jedan primjer. Neki će reći pa vrlo važno, ali za neke je to vrlo važno i neki traže razuman način da veruju. I na kraju ću pomenuti još samo 6 ovih zakona. Dakle, ovo su bila načela koje treba da imamo na umu kada proučavamo. A evo zakona tumačenja Biblije. Šta su ti zakoni? To su pravilnosti u strukturi koje imaju teološko značenje. To su neke šeme i obrasci. I svi su oni u suštini zasnovani na tipološkom tumačenju. A šta je to tipološko tumačenje? Da neki konkretan, lokalni, specifičan događaj, osoba, mesto u Starom zavetu imaju globalno, duhovno i opšte planetarno značenje u Novom zavetu.
Daću vam samo jedan primer koji je najpoznatiji i ja mislim najvažniji za učenje o posljednjim događajima, a to je identitet Izraela kad se pominje u Novom Zavetu. Ko je Izrael u Novom Zavetu? Ko je Sion, Jerusalim? Da li je to jevrejski narod? Da li je to samo jevrejski narod, rasejan ili na jednom mestu, ili je to crkva? Šta je od toga? Kada pogledate u Efescima šta Pavle piše, kad vidite šta Petar piše, onda je vrlo jasno da kad se govori o tome da smo mi nazidani na temelju apostola i proroka, da se ziđemo u crkvu svetu Gospodu i tako dalje, da je reč o crkvi, o duhovnom Božjem narodu. Zašto? Zato što Božji narod više nije samo grupa ljudi, nego je raštrkan po celom svetu. I na tom principu doslovnog i duhovnog zasniva se novozavetno tumačenje proročanstava. Zatim Avram i Isak, lokalno mesto, događaj, čovek i njegov sin. Ali koja je poruka? Ona je prenesena, duhovna. Govori se o Hristu i Ocu. Prvi takav zakon jeste, dakle, od doslovnog ka duhovnom. Dakle, ono što je bilo doslovno, konkretno, pre krsta, postaje duhovno i globalno posle krsta, a onda opet doslovno prilikom milenijuma. Crkva kao Božji narod je bila, da kažem, geografski smeštena u Palestini pre Hrista. Božji narod je bio Izrael, to je vrlo jasno. Međutim, posle toga, kada Hristos kaže da će se rodovi i carstvo dati onima koji rodove donose, gde je Božji narod? Gde je Izrael? Svuda, u svim narodima. Oni koji se Boga boje, kaže Petar u Delima 10, koji su Bogu mili, oni su njegovi. A šta će se desiti kada prilikom Hristovog drugog dolaska se skupe na jedno mesto svi spaseni? Opet će biti zajedno. Gledat će lice njegovo. Dakle, imate taj princip doslovno, duhovno, doslovno. Drugi zakon jeste od lokalnog ka globalnom. Pomenula sam prošli put da neki kažu kako je Gog iz zemlje Magoga, na primjer Rusija. Zašto? Zato što u Starom Zavetu definitivno Magog su Skiti, kad se gleda genealogija naroda. To nema sumnje. Ali kako onda u Otkrivenju 28 se kaže da će Gog i Magog posle milenijuma sa 4 kraja zemlje da napadnu Božji sveti grad? Naravno da ne možemo da ovo shvatimo. Žao mi je što nemam vremena i vi ste na ivici snaga da vam govorim o tome kako su sve starozavetne bitke Božjeg naroda i njegovih neprijatelja u stvari simbol Armagedonske bitke, konačnog napada, dakle na ostatak, onog što je opisano u Otkrivenju 12. Tako imamo isto i u Psalmu 83, u Jeremiji 25, dakle kombinovana vojska severnog cara napada na Izrael. Takođe, poređenje prvog i poslednjeg. 2 Adama, je li tako? Prvi Adam i poslednji Adam. Tu isto imamo tipologiju. Koja su prva 2 brata koja su pomenuta u Bibliji? Nažalost, Kain i Avelj. Mi znamo šta je prvi učinio drugom. A koja su posljednja 2 brata koja se pomenju u Bibliji? Jovan i njegov brat Jakov. Šta je jedan učinio drugom? Jedan je doveo drugog Hristu. Dakle, umesto da ovaj prvi ubije drugog, ovaj drugi donosi blagoslov drugom. Imate simetriju prvog i posljednjeg, gde umesto zla imate kontrapunkt dobra. Prvi Adam smrtan, posljednji Adam besmrtan, donosi nam život večni. Postoji mnogo takvih predivnih primjera gde možemo da upoređujemo prvo i posljednje. Zatim ponavljanje s proširenjem. Malo pre sam pomenula 7 puta 70. Zašto postoje 4 proročka lanca u Danijelovom proročanstvu, a ne samo jedan? Zašto se ponavlja? I da li su sva proročka lanca ista? Da li daju jednak broj detalja? Ne daju. Svaki put dobijate više detalja. Dakle, Bog, kako ide novi prorok, kako ide nova knjiga, o istoj temi govori sve više i više. Otkriva nam sve više i više. To je isto jedan od biblijskih principa. I zbog toga, na primjer, imate s jedne strane u Mojsijevoj prvom poglavlju neke detalje o postanju, a u drugoj nove detalje. I onda neki kažu, a ne, ovo su 2 različita stvaranja. Ste čuli za to, posebno teolozi? Prva glava jedno stvaranje, druga glava neko drugo stvaranje. Ne, to je jedno te isto stvaranje, samo sa dopunama, sa proširenjem. Zatim imamo i simboliku imena i simboliku brojeva. I obično ovo ljudi najviše vole, to im je zanimljivo. Da imena imaju svoju simboličku i spasonosnu poruku, već vidimo iz Isusovih imena Emanuel i Isus. Šta znači Emanuel? Bog s nama, a Isus, Jehošua, Bog je spasitelj.
Božje spasenje. Dakle, istovremeno imamo dvostruku poruku njegovog imena. Armagedon je takođe zanimljiv, zato što imate Har, što znači planina po mnogima, a Magedon ukazuje na Megidon, koji je bio dolina. I onda će neko reći, pa kako je to mesto? I to nam pokazuje da je reč o antitipskom mestu, a ne doslovnom mestu. Ili ime Apolion u Otkrivenju, takođe. I konačno, simbolika brojeva. Primetili ste koliko puta se pominje broj 4 u Bibliji? Mogli biste sami da se setite nekih primera. Šta sve ima? 4 vetra, 4 evanđelista. Broj 4 se stalno javlja noseći ideju da je nešto svuda po planeti, svuda na zemlji. Recimo, u Oče naš molitvi imate 7 elemenata. Prva 3 elementa govore o Bogu, a 4 preostala o ljudima. To je vrlo zanimljivo. Isto tako, stalno imate taj obrazac, 3 se odnosi na Boga, 4 se odnosi na nebo, a 4 se odnosi na zemlju i na ljude. Dakle, to je često unutrašnji dokaz da se neko proročanstvo odnosi na celu planetu, a ne samo lokalno. Ima još mnogo toga što bismo mogli da govorimo, recimo jubilej, 7 puta 70, pa 50. godina, 7. dan, 70. Dakle, stalno se nešto proširuje, stalno imate simboliku brojeva i mnogo šta drugo. I sad će neko na kraju, pošto ja sad zaključujem, možete da odahnete, sad će neko na kraju kaže i kakva je vajda od sve te priče, jel tako? Mogu li ja da se spasim i bez svega toga? To vam isto kao da kažete, mogu li ja da preživim život i da ne znam da pišem, i da ne znam da orem, i da kopam, i da nemam ni fakultet, ni školu, i da me neko drugi hrani. Ma može, sve može. Spasenje pogotovo može bez velikog znanja. Važan je karakter, važno je prisustvo duha u čoveku. Ali da znanje nije važno, zašto bi Biblija postojala? Da nije važno poznati Boga i znati mnogo o njemu, da to nije blagoslov, zašto bi on nama taj blagoslov nudio? Zašto bi rekao i pokazat će se da vi niste najbolji i najveći narod, ali da nema naroda koji ima takve zapovesti kao što imate vi? Zato što znati Boga menja čoveka. Zato što kvalitet života nije isti kad znate i kad ne znate. Zato što mnogo to znači. Ne zato što ćete skupiti poene da lakše uđete u Carstvo nebesko. Jer onaj koji više zna, više će se od njega tražiti. Nije to nikakav uslov. Ali ponavljam na kraju, veliki je blagoslov znati. Veliko je zadovoljstvo kad možete da proučavate. Iznad svega zašto je ovo važno? Važno je zbog onih koji ne veruju u ovu knjigu. Nismo mi dužni samo sebi da nama bude lepo. Ima ljudi koji razumno traže istinu. Ima raznih svetih knjiga. Po čemu je ova bolja od drugih? Po čemu mi znamo da je ovu Bog nadahnuo? Da bez obzira na ljudske uplive i ljudske reči, ovde ima nešto što ljudsko nije. Pa baš zato imamo odgovornost da ovu knjigu poznajemo bolje nego što nama treba. Bolje nego za naše spasenje. Možda da je proučavamo za njihovo spasenje. Razmišljajmo o tome. Na kraju ću pročitati samo jedan tekst koji verujem da poznajete, kratak je. Citat iz jedne knjige koju takođe poznajete, možda je niste dugo čitali. Na 598. strani Velike borbe. Prva i najviša dužnost svakog razumnog stvorenja je da iz Svetog pisma sazna šta je istina i da onda hodi u tom videlu i ohrabri i druge da pođu za njegovim primjerom. Bibliju treba iz dana u dan marljivo proučavati, udubljujući se u svaku misao i upoređujući stih sa stihom. Uz Božju pomoć sami treba da stvorimo svoje mišljenje, jer ćemo sami i odgovarati pred Bogom. Amin.